I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Helena nam je poslala zadatak u komentarima ispod jednog od videa. Da li možemo da joj uradimo zadatak koji glasi cena patika posle poskupljenja od 20% je 3600 dinara, koja je cena patika pre poskupljenja. Dakle, imali smo neke patike koje su imale neku svoju cenu, ali nakon što su poskupele 20 procenata, sada koštaju 3600 dinara, potrebno je da saznamo koliko su one koštale pre nego što su poskupele. Dakle, ovde kad imamo neku cenu, to je zapravo 100 procenata cene. Ukoliko se desi da tih 100 procenata cene dodatno poskupi, kao što je ovde rečeno u zadatku za još 20 procenata, mi na tih 100% cene dodajemo još 20%, tako da sad naša nova cena je zapravo 120% cene koja je bila, da kažemo, pre poskupljenja. I kako bismo formirali sad neku jednačinu tekstualnom obliku, pa mogli bismo da kažemo da je 120% od cene patika, zapravo po tekstu zadatka 3600 dinara. Dakle, imali smo cenu patika, poskupelo za 20%, ukupno je 120%, šta je poskupelo? Poskupela cena patika i sada košti 3600. Kao što ovde vidimo, sada 120% za početak možemo da prepišemo, ovo od U matematici menjamo sa znakom puta, a šta da radimo sa ovim cena patika? Kako sad to da napišemo u našoj jednačini? Dakle, ovde ako vidimo šta se traži u pitanju, potrebno je da se nađe cena patika pre poskupljenja. Dakle, nas zanima u zadatku cena patika, tako dakle, da za tu cenu patika možemo da stavimo da je to neka naša nepoznata, odnosno promenljiva x, i to je jednako 3600 dinar. Sad malo to da uprostimo, više nećemo ovde pisati 120 procenata, 120 procenata možemo da napišemo ili u obliku razlomka ili u obliku decimalnog broja, većina učenika voli to da napišu u obliku razlomka, napisat ćemo i mi tako, dakle 120 procenata i u obliku razlomka 120 kroz 100 i puta x da je jednako 3600. Sada ovde možemo da skratimo ovaj razlomak 120 kroz 100 za početak sa pojednom nulom, a zatim možemo i 12 i 10 da skratimo sa 2, 10 kada skratimo sa 2 ostaće 5, 12 kada skratimo sa 2 ostaće 6, i imamo da je to 6 petina puta x će nam biti jednako 3600, i sad so je potrebno da nađemo ovu x, odnosno tu cenu patika pre poskupljenja, dakle x će biti jednako 3600, podeljeno sa 6 petine, odnosno x će biti jednako 3600, ovo podeljeno pretvaramo u znak puta, dakle, bit će 5 kroz 6, odnosno x će biti jednako ovo 3600, možemo napišem u obliku razlomka kao 3600 kroz 1, možemo pre množenja ova dva razlomka da skratimo 3600 i 6 sa 6, 6 kada podelimo sa 6 dobijemo 1, a 3600 kad podelimo sa 6 dobijemo da je to 600 i zapravo će x biti jednako 600 kroz 1 puta 5 kroz 1 odnosno x će biti jednako 600 puta 5 to je 3000 a ovo kroz 1 puta 1 znači bilo bi kroz 1 ali to kroz 1 i ne mora se piše i dobili smo da je naš x 3000 dinara a to x je zapravo predstavljalo cenu patika pre poskupljenja što si tražili u našem zadatku, i dakle, kada su posle patike te poskupele za 20%, koštale su 3600, dakle, ispostavilo se da je 20% tog poskupljenja zapravo u dinarima 600 dinara. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se prepatite na naš kanal. Ako imate bilo kakvih dodatnih pitanja, možete slobodno da ih postavite u komentarima na bilo koji video na našem kanalu. To je to za sada, vidimo se možda već sutra sa nekim novim videom. Pozdrav i sve najbolje!